Магнезий. Најчешќи метал на земја е еден од 4 минерала без кој живот не би бил могуч. Користимо го за хрпу ствари. Чак 60% магнезија у нашем тијелу налази се у костима и зубима. Он нам поможе да имамо здраве кости. Опушта нам мишиће па можемо бити активнији, лакше дисати, боље спавати и памтити. Umanjuje stres, kronične bolove, migrene i rizik od krvožilnih bolesti. Ima blagotvorna laksativna svojstva, pomaže regulaciji šećera u krvi, te kod PMS-a i bolnih menstruacija. Naše tijelo ne može proizvesti magnezij, a moderna prehrana ga sadrži izrazito malo. Simptomi manjka su umor, grčevi, glavobolja i bolovi u mišićima. Magnezij nije samo gorivo za sve organizme na zemlji. On sudjeluje u stvaranju našeg DNK. Bez njega život doslovno ne bi bio moguć. Magnezij je zakon.